Ja sam ovo dešavanje na sceni postavila kao jedno magnovenje jednog susreta, jednog slučajnog susreta dvoje ljudi u nekakvom, na nekom potpunom mestu koje nema ni svoj identitet, koje je nekako očišćeno od svake osobenosti. To je javni WC, to je nekako opšti prostor na koje ljudi dođu i trude se da što pre odu odatle. I tako da na tom mestu se sreće dvoje ljudi i tu negde u nekoj podsvesti zapravo se desi neka priča, realno bez jedne izgovorne reči, ali zapravo to je moguće da se u nekoliko minuta zapravo desi čitav neki život.